Poštovani prijatelji širom sveta, puno pozdrava iz Los Angelesa. Moje ime je Zoran Pilot i dobrodošli u, da kažemo, jubilarnu prvu emisiju Snaga rasijanja. Snaga rasijanja je za sve nas koji smo na ovaj ili onaj način širom sveta rasijani, a to je jedinična vrednost za ljubav ko smo, odakle smo, pa i gde smo se zadesili i kuda idemo. Ideja je da rasijanje ima svoj medij, da ima svoj glas, da može da kaže svoje konstruktivne i pozitivne ideje u cilju druženja, povezivanja, jer čuli smo svi na neki način da postoje te, kako da kažem, drastične naslovne strane, nestajemo, nema nas i iselili smo se. U ovoj, da kažem, još jednoj interesantnoj 21-vekovnoj seobi Srba, pokušat ćemo da pružimo ruke jedni drugima i da napravimo jednu energiju, sinergiju, i ovo ne mora da bude misija, ali neka bude emisija o nama, da kažemo otprilike licem i delom, da u suštini kao da se čini da samo nam sistem fali, jer to je ono što pronalazimo širom sveta, a i dalje volimo svoju otadžbinu. Danas sa nama iz Frankfurta, smeo bi da kažem da je to moj drug, na neki način i saborac sa nekom dobrom željom i idejom da nam bude bolje, da našoj zemlji, otadžbini bude bolje, bez obzira gde je naša domovina. Srba, Srbislav Rašković, puno pozdrava, kakav si mi? Pozdravljam i ja vas. Dobar sam, a mislim da će biti još bolje. E, super. Znači, ajde odmah da se dohvatimo onoga što je do Boga. Ti si sad momentalno u Frankfurtu ili imaš par reči da kažeš kaka je to kiša bila? Jel kao ona naša kolubarska ili ovo je bila, što se kaže, još gora? Ovo je u Frankfurtu, misliš, na kišu? Pa sve u svemu, Nemačkoj ipak je bio jedan događaj, da kažemo, da je bio lepo zabeležen. Da, da, u Frankfurtu nije bilo ništa posebno, ali je bio jedan događaj da su bile, da kažemo, vekovne poplave. Da, pa o tome govorim. U predvidima da je nikad nisu bile. Ovo je bilo sad, mislim, za jednu uređenu zemlju kao što je Nemačka, ovo je stvarno jedno veliko iznenađenje. Baš veliko iznenađenje i mogu se kada su baš vekovne poplave. Ajdemo ovako, za gledalce koji mene ne poznaju, ja sam već 37 godina u Americi, ti si koliko dugo, da kažeš, širom sam? Ja sam bio 8 godina u Belgiji prvo, i ovde sam sada već 22 godine u Nemačkoj. Ne, 24 godine sam u Nemačkoj. Znači sve zajedno 32 godine sam ja u inostranstvu. Ali opet moram da napomenem da nikad nisam izgubio kontakt sa Srbijom. Nikada. U principu ne znam kako je to nekima moguće, ali meni to nemoguće. Svaki odmor, svako slobno vreme, ja moram se vratim kući. Ja moram da odem kući da osetim taj miris, da osetim moje podneblje, da osetim frekvenciju mog podneblja. Tako da, ja jesam 32 godine na stranstvu, ali ja sam sve vreme i u Srbiji. Super, super, super. Ajde, samo da završimo to po pitanju kiše i tih stvari. Ti si u građevinskoj industriji, ti se baviš tom industrijom tehničke prirode po pitanju građevinarstva, tako? Šta je tvoja struka? Da, da, ja sam inače diplomirani građevinski inženjer i ovde sad trenutno imam svoju građevinsku firmu. Dobro, znači, bavim se građevinom i to je onoga čime se bavim trenutno. Nadam se da bolje potkopavaš temelje nego ovi na Vračaru, zato sam teo da se dotaknem, da imaš malo i tu znanje toga, nije ti se ništa urušilo u tom životu, evo vidimo podvodne vode, više garaže da se mazne neki kvadrat, ne radiš ništa na muljanje i žuljanje u sistemu Nemačke, ali može to tamo da prođe? Kad je sistem dobar, svi smo dobri. Tako je. Znači, nema tu neke velike tajne. Ništa Nemci nisu pametni od Srba. Samo im je sistem bolji. Čak šta više, ja bih drugačije rekao. U principu, u Nemačkoj ovako nešto skoro se dovodi pod nemoguće. Ovako kao što Srbi dešava. Pa da ti kažem jednu stvar. To jeste. To jeste stvarno neverovatno. Ali, ajde sad malo govorimo o tom nekom konkretnom
rasijanju i ti neki, da kažem, počeci, kada dođeš u novo društvo, kada, što se kaže, ne znaš ni gde je levo ni desno, imaš neka određena poznanstva i normalno treba da se dokažeš. Ti si imao više prilika da se dokažeš i u svojoj sportskoj karijeri, jer si, da kažem, možda prirodan borac u duši, bavio si se boksom, bio si uspešan u svemu tome. Kako je to izgledalo, da kažeš, sa svim svojim, nazovimo ga, nosećim genima koje si doneo u neku novu zemlju i gde si u suštini trebao da se uspostaviš i profesionalno i identitetski, šta ti je tu na neki način sve pomagalo kada si polazio iz početka? Pa, kako da kažem, ja sam dva puta polazio iz početka. 1991. godine polazio sam u Belgiji iz početka, i 1997. polazio sam u Nemačkoj iz početka. Ali ja ono što mogu da kažem i što mogu da tvrdim, a sad imam i milion dokaza za to, mi smo jedan narod vrlo sposoban. Narod koji se vrlo, vrlo lako prilagodi i koji u sistemu koji nije u Srbiji, nego koji je u inostranstvu, u jednom sistemu uređenom, naš čovjek se jako brzo snalazi. Konkretna stvar, ja imam građansku firmu. Da nešto kažem, ja zapošljavam i naše ljude, zapošljavam i Bugare, i Rumune, i Turke, i Italijane. Ne bih hteo da budem pristrasan, ali naše ljudi su ubedljivo najbolji. Ubedljivo. Kako da objasnim? Najinteligentni su, najbolje se snalaze, dobri su radnici. Znači, ne želim da budem pristrasan, moram da ponovim, mi smo ubedljivo najbolji. Zašto mi ne funkcionišemo u našoj zemlji? E, to je pitanje koje bih ja hteo da pričam. O kome bi ja hteo da obratim, da posebno akcent na to obratimo. Da. Pa eto, znači, ta je neka osnova koju mi možemo da sagledamo, ali jel se slažemo da sistem, da sama atmosfera nije dobra. Ja sam uvek nešto se šalio, rekao, možda bi trebali svi da izađemo iz Srbije, da se prekreči, pa da se vratimo u novo prekrečeno, da je kao nešto novo. A ta stara priča koja nas vuče i koju prebacujemo našim pretečama, precima ili kako god hoćemo, s jedne i s druge strane, kao da je možda neka i vadilica, kao da je koristimo u suštini, da kažemo, nije do nas, nego je to, eto, tako uspostavljeno i šta ćemo, moramo da guramo to, i da je to kao neka nepromenljiva instanca. Kako ti sagledavaš, opet, kako da kažem, našeg čoveka, jer možeš apsolutno da ga vidiš i u Srbiji kako egzistira, a i kada bi ga izvadio i stavio u Nemačku ili Belgiju ili Ameriku, on bi apsolutno bio možda i proizvodniji ili bolji ili ne znam nija šta kako. Pa, s obzirom da imam dovoljan broj godina, mislim da imam pravo da neke stvari, da o nekim stvarima pričam. Ako ljudi kažu nije do nas, ja se apsolutno ne slažem. U principu ne, ja se slažem, smatram da nije do nas. Moje mišljenje da smo mi, da bi rekao jednostavnije, mi smo jedna okupirana zemlja i mislim da smo okupirana zemlja od 1903. godine i da tu leži problem svih problema, da nam drugi uspostavljaju sistem i opet se zapitao zašto smo mi toliko dobri kad smo inostranstvo. Sistem nam odgovara, ja garantujem, mi smo prirodno inteligentni, prirodno sposobni, jer život nas je natjerao da budemo sposobni. I mi se jako dobro snalazimo na stranstvu. Volim neke stvari, uvek volim neku stvar, jednu stvar da ponovim. Ovako, u Srbiji ima 7 miliona Srba. Van sveta se računa, nas ima negde oko 4 miliona. Znači, nas ima negde, ajde da kažemo, između 10 i 12 miliona Srba ima u svetu. Pošto ima 7,5 do 8 milijardi stanovnika na ovom svetu, Srbi predstavljaju 0,15% svetske populacije. To se negde svodi po statističkom greškom. Na karti možete s jednim prstom da se poklopite, a para nemamo pa nemamo. Ja bih se onda zapitao zašto taj mali procenat Srba i dalje ostavlja trag u ovom velikom svetu. Ajmo da pođemo i s nekim manjim primjerima. Evo, mi imamo jednog Đokovića. Mi imamo jednog Đokovića koji dolazi iz ove, da kažemo, iz ove zemlje koja ima taj sistem, a on je postao ne teniski reket broj 1,
On je sad postao najbolji sa svih vremena. Imamo ovog košarkaša u Americi, kako se zove, Jokić. Pomozi mi, molim te. Jokić. Da, koji je sad proglašen košarkašem broj 1 u najboljoj ligi na svetu. Imamo košarkaša u Evropi koji je proglašen najbolji broj 1 u Evropi za ovu godinu. A onda se vraćamo malo u prošlost. Imamo jednu Nikolu Teslu koji niko ne može da mu opovrgne da je jedan od najboljih pronalazača svih vremena. Imamo jednog Mihajla Pupina, imamo jednog Milankovića. Ljudi moji, pa mi smo tako mala zemlja, 0,15% svjetske populacije, mi ostavljamo trag u ovom svetu. Moram još nešto da kažem. Mi smo ratovali sa svim najvećim carevinama u svetu. I sve carevine su polomile kičmu na nama. Ne znam, da li neko to može meni racionalno da objasni? To bih volao da znam. Mi smo jedina zemlja na svetu koja je u Prvom svjetskom ratu dala preko 27% ukupno stanovništva za slobodu. To ne postoji, to nije zapisano u svetu nigdje nikada. Mi smo ti. Znači, ajmo da ne fantaziramo, ali mi nismo običan narod. Ja to tako shvatam, imam dovoljno broj godina, ne bavim se mistikom, ne bavim se čarolijama, bavim se samo brojkama i realnošću. Ja i dalje tvrdim da mi nismo običan narod. To bi isto tako mogao da kažem, zašto toliko velike sile baš na nas napadaju? Ja odgovor nemam, ali imam pitanje. Dobro, ja, kako da kažem, to su neke stvari koje su činjenične i sad mi moramo da se vratimo u današnjici gde sve te primere kao neke, da kažem, smernice, kao neke svetionike primera mogućnosti da nismo ja nekako gledam naš narod kao ili smo inferiorni ili smo superiorni, a nikako da nađemo tu neku među formu da ne razmišljamo o tome, nego da budemo u toj Božijoj privilegiji našeg života koji nam je dat, najbolje mogući dokazani i pokazani svojim radom. Meni ne treba, kako ti kažem, Pupin ili Tesla, da mogu da pokažem na tebe, da si ti čovek koji je otišao, koji je radio, postavio sebe, koji ima svoj neki određeni integritet i koji nosi neke moralne, kako da kažem, etike sa sobom, koji želi ponosno da predstavlja vekove i vekove, da kažemo, ajde 800 godina te neke naše autokefalnosti i svega tih nekih stvari, i odnosno podneblje sa kog smo mi na neki način izrasli i korene koje vučemo. Ima tu jedna primesa gde mi posle tog hvalenja ulazimo u to jedno određeno kukanje, odnosno pokazivanje na drugog i na prošlo i ovako i onako, i onda dolazimo u situaciju da li ikada mi pa koristimo neko, da kažemo, određeno ogledalo, ili da li mi treba da se utrkujemo u tom srpstvu, Srbo moj dragi druže, kada u suštini mi možda trebamo da opet takim primjerima kao što su ti velikani uradili da se na neki način pokažemo i dokažemo. Na brzinu ću da skočim te 99. godine kada su bili protesti 1 od 5 miliona, kada je narod na jedan fin i miran način ustao i da kaže ljudi dokle više, dosta više, bio si jedan od prisutnih i primetnih ljudi koji je uvek išao na čelu i nisi imao nikakav problem da se suočiš, sukobiš sa nekim, da kažem, barijerama i preprekama koje su bile, čak, da kažem, ono, legendarno si, što se mene tiče i ono što sam video na ekranu, ti si bio taj koji je pogurao da se uđe u taj RTS. Da se vratimo na kvalitet ljudi današnjice, kvalitet ljudi kada nemamo kada imamo jednu drugu vrstu rata protiv naše zemlje, a to je, da kažem, ekonomsko potkupljivanje, zaduživanje i isisivanje mlade energije. I kada si govorio o svom
gastarbajtersanju, ti si govorio o tome koliko smo vredni i željni, zato što ima taj neki novi početak i mora da se ovaj, kako se zove, dokaže i pokaže i da se zaradi, jer niko drugi neće ti da. Za razliku od ove naše zemlje, gde smo navikli na neki način da bude kao neka ladovina i da kako ćemo, lako ćemo. I nema nigde bolje ladovine nego po tom nekom jednom našem šljivom. Šta je to što te muči i što si video u zadnjih, recimo, da kažemo, ovih 3-4 godine i tranzicije i promene i problema? Da se ne vraćamo, ako hoćeš, ja ne bi voleo da se vraćamo mnogo 10-20 godina, nego da se držimo tvog i mog života i ove sadašnjice sa kojom se suočavamo. Jer da mi kažemo da nas je neko prevario, jeste prevario, da nas je namestio, jeste namestio, da nas je prodao, prodao. Međutim, mi imamo danas jednu situaciju, zatišje pred buru, navodno. Svi se nadaju i svi čekaju da opet taj narod svojim demokratskim, kako da kažem, opovrgavanjem današnje situacije i ta odvratna čuvena reč da se probude, kako se zove, a vide, sve vreme vide i sve vreme se lažu, da se gicnu. E, tu mislim da si ti dosta jedna karakterna i bitna ličnost i znam da si iziritiran nedešavanjem i nepomeranjem samog tog status quo. Pa ako hoćeš, možda malo da se vratiš i da mi kažeš tvoj entuzijazam kada je bilo 1 od 5 miliona, ulaz u RTS i posle svega toga otprilike šta se sve desilo. Ne znam kako da odgovorim što kraćem, ali ima jedna stvar koja je mene jako pokreće. Ja smatram da je srpski narod jedan napaćeni narod. Posle 500 godina po Turcima, ili da kažemo 350 godina po Turcima, mi smo slobodu stekli 1878. godine. To znači da mi nismo slobodni ni 140 godina. Da je to jedan jako mali period istorije koji je tako brzo prođe, da mi nismo dobili, u principu, nismo dobili pravu šansu da možda budemo jedna prava demokratska zemlja. Znači, od te 1878. godine sa tim Berlinskim kongresom, šta se sve dogodilo za srpski narod? Dogodio se prvi Balkanski rat, dogodio se drugi Balkanski rat, dogodio se prvi svjetski rat, da je srpski narod napravio jednu epopeju o sebi. Onda se dogodio drugi svjetski rat, da ne ulazim u detalje, ali u principu tu su skoro samo Srbi ratovali. Možemo kasnije o detaljima, levo desno. Onda dolazi nam komunistička vlast, koja ja lično protiv komunizma nemam ništa, ali imam protiv Tita, što smatram da je Tito napravio sve uslove da do ovog jednog dana dođe. S obzirom da je zabranjivao Srbima sa Kosova, da se posle drugog svjetska vrate na Kosovo, da je slobodno useljavao Albance na Kosovo, da ih je dao sva prava, i onda posebno mora da se osvrnemo na ustav iz 1974. godine, gde je Srbija dobila dve autonomne pokrajine, Vojvodinu i Kosovo. Tu su napravljeni temelji za dalje razbijanje Srbije. Ja se samo jedno pitam, meni ništa nije jasno. Recimo, ta Hrvatska je dobila celo primorje. Na osnovu čega? Ko je tako odredio? Zašto Srbi u Krajini nisu dobili autonomiju? Znači, ne bi da se bavim zaverama, ali ovo je jedna velika zavera u vezi nas. Jednostavno, kome to Srbi smetaju da se sve radi protiv nas? Mi sada, od 1991. godine, za mene je 30 godina rata. Ja ne znam koji bi narod istrpeo ovo što Srbi trpe. Dobro je da nas uopšte ima. Dobro je da se uopšte nismo svi iselili. Ne znam šta bi mogo da kažem. Jednostavno, to je, da kažem, moj neki uvod zašto se ja angažujem. Ne kažem, ovaj srpski narod, moj narod, je napaćen narod. Ja nisam birao gde ću da se rodim, ali kad sam se rodio tu gde sam se rodio, svojim rođenjem sam već i svojim genima sam već Srbin, ja osjećam neku, ne želju, nego potrebu
potrebu da taj srpski narod prestane da pati više, prestane da bude gažen i da počne da živi kao sav normalan svet. E to je moja želja. Imam dovoljno godina, mnoge stvari sam prošao u životu i smatram da sam dovoljno obrazovan, dovoljno načitan u srpskoj istoriji, da imam dovoljno zdravog razuma da mogu da kažem ovaj narod zaslužuje bolje. E sad, zašto mi imamo takve vladare kao što imamo vladare? Moja teorija kaže, ne teorija, nego za mene je to činjenično stanje. Pa nije nama Vučić kriv. Mi smo jedna debelo okupirana zemlja od 2000. godine, od 5. oktobra 2000. godine, i strane okupacijne vlasti nam postavljaju naše namjesnike. To je naš problem. Druga stvar, ovo nije obična okupacija. Ovo je jedna vrlo, vrlo sofisticirana, ali brutalna okupacija. Mi ne vidimo, ali ovo se svaki dan je sve uže i uže, sve gore i gore. I ja smatram da ovaj narod zaslužuje bolje. Ja za sebe ne tražim ništa. Ja sam svoj život prošao. Ja sam svojim životom prezadovoljan. Ja osjećam potrebu, dužnost da pomognem svom narodu. E to je moje što bi ja mogao da kažem. Što se tiče tog upada u RTS, mi smo hteli na neki način, ajde da kažemo šta smo hteli. Hteli smo da Boška Obradovića ogolimo. On je došao tu da priča. I on nije došao da upadne. To je bilo samo opozicijeno predstavljanje, reklamiranje. Mi smo ga gurnili unutra i hteli smo da vidimo šta će on da uradi i šta on može da uradi. Mislim, ne znam da li je to, mislim, da kom se ovo sviđa, se ne sviđa, ali mi smo hteli da vidimo šta će Boško Obradović da uradi. I to je bio razlog zbog čega smo mi upali u RTS. Ja ne pripadam, nije pripadam partiji, ne pripadam ni jednoj partiji, ne pripadam ni Boško Obradoviću, ali sam začuđen koliko mi nema opoziciju. Mi apsolutno nemamo opoziciju. E to je ono najstrašnije. Mi nemamo kome da se okrenemo. Mi hoćemo promene. Znate što nam ljudi kažu? A ko je bolje od Vučića? Ja, meni dođe izvršeno ubistvo. Meni dođe izvršeno ubistvo. Zašto? Pa biti predsjednik jedne države, pa nije to neka velika pamet. Ne treba neko da ima IQ Einsteina da bi vodio jednu državu. Treba samo da bude jedan dobar domaćin i ništa više. Treba jedan prosječan koeficijent inteligencije i to je završena stvar. Pa zašto Srbi mogu da uspu svud u svetu, a ne mogu kod sebe kući? Zato što smo okupirani. I zato što mi moramo da menjamo sistem. Ko će sistem da menja? Samo može da ga menja srpska elita. Ko je srpska elita? Srpska elita su svi oni koji se osjećaju elitom, koji osjećaju da moraju da pomognu Srbiji. To je moje, ono što ja mislim da tako treba da bude. Dobro, ali ajde sad jedno, tri, četiri stvari si dotako. Čini se da Titu ne možemo ništa osim da mu pomerimo grob. To je jedna stvar. Drugo, ja sam ubeđen da on nije imao neku pretenziju da se dese ti ratovi, jer se zalagao za, ajde kažemo, možda lažno nametnuti neko bratstvo i jedinstvo. Treća stvar, on jeste, da kažem, i režim koji jako često zna da se koristi za one koji su živeli u tom sistemu i da pokažu u suštini da je to ipak bio čak i uređeniji sistem nego ovaj 21. vek. Druga stvar... Ja bih da ovom odgovorim, jer će da se rastegnemo. Tito je bio veliki državnik. Tito je bio veliki državnik. Mi u Jugoslaviji smo živjeli jako lepo, ali ako budemo ušli malo u detalje, mi mora da vidimo da je Srbija u tom pogledu bila, kako da kažem, najzapostavljenija. Ja sam spomenuo da je odmah posle Drugog svjetskog rata naše fabrike su se razmontirale i nosile u Sloveniju, Hrvatsku, pod kojim izgovorom? To je jedna stvar. Druga stvar, zašto je samo Srbija dobila autonomne pokrajine? Isto tako dobro znamo, od trenutka kad se Beograd oslobodio, postojale su čete koje su išle po Srbiji i ubijale sve napredno u svakom selu, u svakom gradu, ovo ono. Zašto to samo u Srbiji? Druga stvar, da,
Jasenovac nije oslobođen do 1945. godine. To su sve činjenice. Ako mi navedemo 100 činjenica, pa mi ne možemo da pogrešimo kod 100. Možemo da pogrešimo kod 90 činjenica. Ali opet je 10%, nemamo odgovor. Ja pa znam, mislim ali da se ne to znam, radi ne znam, velikoj nameri. Slušaj, pa po meni, ja koliko mogu da vidim, nameru jeste da taka kvadratura jedne velike države je vrlo ozbiljna država i da je interes velikih sila što više usitniš, to je lakše da kupiš, je li tako? Znači, bolje mi pričamo se... Titu sada. Pa mi ja pričam o celoj zemlji. Ja ne mogu da kažem da li su ovaj uticaj, da kažem, hrvatskog rasijanja i šiptarskog rasijanja bili dobri, kako da kažem, u svom organizovanju i razbijanje svega toga. Kako da kažem, ja sam iz te Jugoslavije video tu Sloveniju da je podjednako ista kao i dan danas. I isto tako sam video da nikakav progres se nije dobio razbijanjem svega toga. Tako da u tom tapkanju u mestu jeste, imamo mi nove savremene telefone i sve te neke određene stvari, ali ne baš da sam video da ta, da kažem, svakaka i društvena i ekonomska i evolucija po svakom osnovu nije napredovala osim u količini korupcije, u količini jedne banane zemlje i to u svim regionima. Neću ništa tu da eliminišem bilo koje, kako se zove sve, nazovi ga političke krvnike koji se izbore za svoje mesto samo kao politički plen, odnosno finansijski, samo zadovoljenje njihovog ličnog i ništa društvenog. Tako da, nemam ja, kako se zove, nikakvu jugonostalgiju, osim toga što sam svedok tog vremena. I teškog, i lošeg, i svega ostalog. Nije tu problem. Jugonostalgiju nema, ali sad kada sam, kažem, pokušavam da povučemo neke, da pokušavamo da analiziramo vreme po Tito, koje je bilo relativno sigurno, relativno dobro, da kažem, jedno napredno društvo. Ali ako vratimo neke, ako malo gledamo u detalje, onda vidimo o meni. Znači, ovo je moje mišljenje, to ne znači da mora svako da deli mišljenje sa mnom, ali mislim da su Srbima tu stavljene cigle po točkove i da je Srbima pripremljeno ovo što je pripremljeno. I više nemamo te cigle, Srbo, više nemamo te cigle. Sad imamo čistu Srbiju. Sad imamo još veće cigle. Evo ovako, ovako, moramo, posle ovog rata, možda je Sloveniji samo bolje, nijednoj drugoj zemlji nije bolje, ali moramo da uzmemo ovde stvar, da je Hrvatska prvi put dobila svoju zemlju. Znači, Hrvatska je prvi put postala država. Nijedna druga republika osim Srbije ne preti rastrepljavanje dalje. A nama preti dalje rastrepljavanje. Da li mogu da krenem tu sa jednim primjerom? 1992. godine se raspala Jugoslavija. Telefonski pozivni broj za Jugoslaviju je bio 038. Srbija je dobila pozivni broj 0381, Hrvatska 385, Slovenija 386, Bosna 387 i Makedonija 389. Zorane, za koga je ostavljeno 0382, 0383, 0384, 0388? Napominjem ponovo, to se sve desilo 1992. godine. Dobro. 0382 je dobila Crna Gora 2006. godine. 0383 je dobilo Kosovo 2017. godine. Ljudi, pa da li smo mi toliko glupi? Da li smo mi toliko čaravi? Pa za koga je ostavljeno 384, 388? Da li je moguće da mi to ne vidimo? Ili nećemo da vidimo? E, to je drugo pitanje. Znači, kod nas i dalje priprema rasturenje Srbije. 384 je ostavljeno za Vojvodinu, 388 je ostavljeno za Sandžak. Nijedna druga, nikom nama nije lepo posle ovog rata, ali nijednoj drugoj zemlji ne preti raspadanje, čak i nestanak. Usudio bi se da kažem da Srbiji preti nestanak. Ako mi to nećemo da vidimo, ja ne znam šta se to nama došava onda. Dobar. Ali to je ono moje nezadovoljstvo. Ja mislim da vidim te stvari. Isto tako, ostavljam slobodu drugima da mi kažu da ne vidim dobro. Pa ne, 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 ne. Na šta, ja se apsolutno slažem sa svim tvojim stavovima i ja ću pokušati da
uvek da budemo u nekoj moderatorskoj formi kontriranje, da bi mogli da ispoljimo recimo ovake primere kao što si rekao po pitanju telefona. Znači, moj zadatak je ovde da kontriram, ali ne u smislu da bi se svađali, već u suštini da bi videli kako to drugi gledaju i kako drugi sagledavaju, odnosno kako nas napadaju po kom osnovu. To sam ja mislio. Da, nisam mislio meni o tebi, nego sam mislio ako na ljude koji budu slušali ovu emisiju, koji budu pisali komentare. Ja se ne bavim rekla kazala, ja se bavim konkretnim stvarima, to su recimo dokazi koji ne mogu da se opovrgnu, koje se vide očigledno. Evo ovako, znači, očigledno je kako da kažem, da se piše scenario van naše zemlje, očigledno da tu utiču i to je neverovatno kako smo svi poklonjeni tim nekim institucijama koje se ili nalaze u Briselu ili u Vašingtonu i vidi se kako to, kako da kažem, samokolonijalstvo zaživljava sve više i više, nekako učvršćuje. Nikad niko nije rekao da smo kolonija, ali mi sami sebi namećemo taj epitet i sami sebi kažemo, ne pitamo se mi. Ja sam masu puta sa nekim određenim, da kažem, i istoričarima i ekonomistima kada sam razgovarao, na kraju dođemo do tog ćorsokaka, kad se kaže, ali ne daju ovi gore. Šta hoću da kažem, da mi izgleda sami ne možemo da se dogovorimo i da uvek imamo tu neko razvlačenje, navlačenje, kidanje i bez obzira što mi samo želimo da živimo, da kažem, po svim istim pravilima kao i svi drugi kako žive. Nije da imamo nekih teritorijalnih afiniteta, jeste bila je tu ta neka određena priča sa druge strane da mi želimo da imamo veliku Srbiju, koja je istorijski, kako da kažeš, komplikovana i zavrljena i to će da ide i ko zna koliko još sa koliko ratova koji nam tek, da kažem, prestoje. Ali jesmo jedan narod i jesmo jedan narod koji treba da uđe u tu situaciju, kako da kažem, da se suoči da smo, da kažem, okupirani i da u suštini nemamo svoju lično, da kažem, tu neku demokratsku moć slobode, mišljenja, govora, pravde i svega ostalog. I da nam to u suštini, da kažemo, ti kolonizatori pa čak i ne nude nešto preterano, jer očigledno podržavaju ovakav sistem i ovaj stav sad koji se momentalno nalazi. Šta je u suštini sada odgovor? Pričaš o nekom nestajanju. Mislim, ne verujem da ćemo da nestanemo. S ovim ću da završim, ja sam bio deo jedne produkcije ovde u Americi, u Kaliforniji je bilo ne znam koliko plemena indijanaca i koliko dijalekta, zaboravio sam tačan broj, ali sam recimo pričao sa bratom i sestrom koji su zadnji ljudi na ovoj planeti koji pričaju taj jedan indijanski dijalekt. Znači, video sam ljude koji nestaju u tom domenu njihove ikonografije, da su nekada egzistirali, da je bilo u tom domenu i da na neki način asimilacija, amerikanizacija i ta globalizacija ima jedan točak koji melje pred sobom, koji nam nameće i nove reči i novi načine i sve ovo ono ostalo i kako da kažem, ta simpatičnost da nešto stvarno, ja i ti ćemo, ono što se kaže, umreti, ali bit će neka nova pokolenja i ići će novo. Ali ono što oslikava naš narod, a to je jezik, kultura, tradicija, istorija, vera i sve ostale stvari, ti kažeš da su u situaciji da može da to na neki način ili da se deformiše ili da nestane. Šta treba naš narod da radi? Ovako, mi jesmo okupirani od jakih spoljnih sila, ali jedan složan narod ne može niko da porobi. Imamo sad jedan paradoks, sve što vredi pobegli na stranstvo. Sve što, ajde da kažemo, manje vredi ostalo u Srbiji. Pre 30, 40, 50 godina bio je drugačiji trend.
Sve što nije vredilo išlo iz jednostavnosti. Šta hoću time da kažem? Hoću da kažem da ovoj današnjoj Srbiji, Srbiji na kolenima, posle 30-godišnjeg neprekidnog rata, treba da pomognemo mi, mi Srbi iz rasejanja. Zašto mi? Mi smo finansijski nezavisni. Mi smo videli šta znači dobar sistem. Mi smo politički nezavisni. I ja smatram da svako koji deli moje mišljenje je sastavni deo elite, srpske elite. Nas može samo srpska elita da izvuče, ništa drugo. A srpska elita smo svi mi u inostranstvu. Znači, mi moramo da pomognemo našim sunarodnicima koji su Srbi i koji su u jednom teškom knockdownu, koji su na kolenima i koje moramo da probudimo. Jednu stvar isto tako mora da znamo, evo vidimo sad koronu. Korona uništava ekonomiju svuda u svetu. Da li vi stvarno mislite da će nama da bude jako lepo strancima u tuđoj zemlji kad ne bude bilo ovde posla? Kad budu došle velike krize, šta ćemo da radimo? Da li ćemo imati gde da se vratimo? Jako bitna stvar. Najpametniji, sad bih hteo da još jednom da ponovim, da li ćemo da imamo gde će da se vratimo? Sad bih se vratio na ono nestajanje Srbije. Postoje par ekonomista koji su napravili program ozdravljenja Srbije. Šta bi se desilo kad bismo mi sutra osvojili slobodu? Kako bismo se ekonomski stali na noge, pod hitno? Nas vadi samo poljoprivreda. A opet bih naveo jedan primer. Srbija od poljoprivrede zarađuje između 3 i 5 milijardi evra godišnje. Holandija, koja nema ni blizu tu količinu zemlje koju imamo mi. Holandija koja nema ni blizu taj kvalitet zemlje koju imamo mi. Holandija koja nema ni približno dobru klimu kao što imamo mi, zarađuje 90 milijardi evra godišnje. A ljudi, pa da li je moguće smo mi toliki retardi debili da mi ne možemo, ne moramo da stignemo nivo Holandije, hajmo da stignemo 50% nivo Holandije. Šta to znači? To znači da za jednu godinu mi možemo da zaradimo 45 milijardi evra. To sad smo zarađivali 5, odjednom imamo za jednu godinu 40 milijardi evra viška. Pa mi možemo od jedne godine da uplatimo kompletan spoljni dug. Dalje to niko ne vidi. Nama je poljoprivreda budućnost. Gde mi imamo tu još malo sreće? Mi imamo puno zemljišta u Srbiji koje se ne obrađuje. Svo to zemljište koje nije obrađivano u zadnjih 5, 10, 20 godina, svo to zemljište, može, na tom zemljištu može se raditi organska hrana. Bude li se radila organska hrana na tom zemljištu, mi možemo u roku od mesec dana da zaposlimo 100% stanovništa na obrađivanje organske hrane. Normalno, ne možemo mi da biramo koji će koji posao. Mi moramo da radimo posao koji ima. Mi sutra možemo da se preporodimo. A šta se radi u Srbiji? Otvara se rudnik u Loznici i prave se planovi za još 10 rudnika u istočnoj Srbiji. U Loznici treba da se vadi jadarit za litijumske baterije. I treba da radi firma Rio Tinto, ozloglašena firma u celom svetu, koja iza sebe ostavlja samo mesečni pejzaž. I ako ta jedna Srbija da bi stala na noge, a možda stane samo preko privrede na noge, i mi dozvoljavamo sada da Rio Tinto pravi rudnike u Loznici i u cijeloj istočnoj Srbiji, ja tvrdim da Srbije neće biti. Stručnjaci kažu da neće biti pijaće vode i onda ćemo hteli nekteli sami da se iselimo odatle. Znači, to je naše samoubistvo. Mi imamo sad jedan veliki test i ja ponavljam, Rio Tinto ne sme da prođe. Ako prođe u Loznici, Rio Tinto nas nema. Bukvalno se radi o tome biti ili ne biti. Ne znam da li su ljudi upoznati šta znači Rio Tinto i šta znači vađenje rude jadarita, ali treba ta ruda se, to zemljište bi se sa solnom kiselinom ili sa 30 vagona solne kiseline obrađivalo svaki dan. I ta kiselina se posle deponuje ko zna gde i ko zna šta. Rio Tinto je napravio haos po celom svetu i svi to znamo. Jer ceo svet je danas jedno malo selo. I to se lako sazna.
Znači, ne znam da li ima potrebe više da pričamo o Rio Tintu, o Lozi, ali mi, po meni, ne treba da otvorimo ni jedan više rudnik. Mi treba da se koncentrišemo na poljoprivredu. A to ćemo moći onog trenutka kada se oslobodimo robstva i jarma i okupacije i onda da sredamo za sučemo rukave i da radimo. Ja sam siguran da ćemo puno, ako bi napravili jednu Srbiju sa sistemom, da će puno Srba da se vrati u Srbiju. Pričam s ljudima, ne da samo osjećam, nego pričam s ljudima i ljudi mi kažu šta im treba da bi se vratili u Srbiju. Morate jednu stvar da znate, ima jako puno Srba koji nisu samo u Nemačkoj, Australiji, u Americi, u Kanadi. Ima jako puno Srba koji su otišli na Maltu, koji su otišli u Češku, koji su otišli u Rusiju, koji su otišli u Slovačku. Ti ljudi su sutra nazad kući. Znači, ja to tako vidim. Mi moramo Srbiju da spasemo i ne znam, možda ja to suviše dramatično gledam, ali ja mislim da dobro gledam. Pa vidi, ti vidiš ono što ti je pred očima, ali opet s druge strane, ko to treba da spreči? To je jedna stvar. Kako se Srpska elita. sprečava? Pa slušaj, srpska elita, sad to je isto široki pojam, to je isto kao kad bi rekao, kako se zove, mi konkretno nismo videli ni jedan primer tog sprečavanja osim aktivista kao što si ti, kao što je Duško Kuzović, kao što su oni drugi ljudi tamo iz Jadra i ne znam ni ja iz Loznice i tako dalje koji se pojavili tamo sa zdravim razumom. Međutim, opet šta imamo? Imamo zataškivanje, imamo ne potenciranje tog problema kao aktuelnog i imamo svu vrstu snage korporacije koja zna da uguši, da se razumemo jednu stvar, Amerika kao Amerika je korporacija. Korporacije su te koje utiču svojim stavom političkim na osnovu toga kako ih korporacije dotiraju svojim lobiranjem. Znači, u pitanju uvijek je lova. Mi te pare nemamo, mi samo imamo živa tela koje treba da stanu tamo, a oni imaju pare da plate taj plac koliko god čovjek traži. Mi imamo suludo, ti znaš i sam šta se dešava po pitanju gradnje, jer si ste iz industrije i vidiš očigledno pranje para i silovanje jedne, kako da kažem, prestonice na osnovu halapljivosti i daj šta daš samo da otmeo. Pa baš me briga šta će sutra da bude. Da li će temelji da drže ili neće da drže. A isto tako i ovde. Ja sam sad momentalno u poziciji da prodam jedan PKB i da promenim ćirilična slova u neka slova koje niko ne može da pročita osim ako nisi Arapin ili ne znam nija kog stranog tela. I imaš kako se zove, donošenje neminovnosti jednoj zemlji. Ako nećeš ti da radiš, radit će neko drugi. I zemlja živi od poreskih obveznika, pa makar to bili Kinezi, Sirici ili bilo kakva muka koja je naterala neke ljude da prođu ovde i da se zaglave u Srbiji. Tako da sa te strane, Zorane, pređimo na posao. Zorane, ovu emisiju pravimo baš zbog toga da pokušamo da probudimo srpsku dijasporu, da pokušamo da probudimo sve ljude koji smatruju da mogu da budu srpska elita. A za mene je srpska elita svaki onaj kome je stalo za Srbiju, svaki onaj koji je u stanju da digne svoj glas, koji je svaki onaj koji je u stanju da nešto bar, kažem nešto bar pomogne. Pazi, mi imamo dva puta. Mi imamo dva puta, mislim, mi možemo da da se suprotivimo svetskim moćnicima i borba neće biti laka. Ali kad je narod složan, ne može niko da ga pobedi. Ne može niko da ga pobedi, nema šanse. To je jedna stvar. Ili ima druga stvar, da pustimo svetske moćnike da rade dalje, gde je siguran put u nestajanje. Siguran put u nestajanje, jer nama nema, to je toliko očigledno. To je toliko očigledno da to ja ne znam, da li je moguće da to samo ja vidim. Jer sam ja jedini paranoja, Ne, ti ja si. jedini paranoja koja pokazuje na te stvari. Da. Kaži mi, koliko godina imaš? Ja, 59. 59. E, pa ništa, 59. slušaj, ušao si nešto kroz što sam ja već prošao. Srbo, to ti je kao onoj utakmici ili zadnjih 2 minuta ili zadnjih 30 sekundi. Znači, mi imamo naš zadnji, kako da kažem,
mir sa ovom planetom, možda, ne znam, ako će da nas stave ako nam promenu biksne i ako nam stave neke klipove da izguramo nešto duže nego što treba, ali kao što si vidio sad i sa koronom i svim ovim stvarnim stvarima, izgleda je malo reži dole. Tako da, apsolutno osjećam tvoj sentiment i identifikujem se sa tim. Mislim, ja i ti ćemo nestati, ali možda će da ostane ovaj naš dobar razgovor i pozitivan razgovor da želimo da imamo još uvek snage da se borimo. Znaš, ja uvek volim da kažem, žao mi ljudi koji svoju snagu nisu iskoristili, nisu znali kako. Jer čovek Tu u smo svom mi da ih životu, probudimo. pa jeste, slažem se, ali pazi, cela ideja je kako se zove, što se kažu, onu i onoj stvari vreme prođe. Mi imamo sada jedan element, ko treba da nosi, da kažem, tu bunu na dahije? Ko treba da nosi taj novi otpor prema tim veštačkim institucijama koje se zovu korporacije, koji nemaju milosti i koji nemaju apsolutno nikakvog afiniteta ni prema prirodi, ni prema jednom narodu, ni prema egzistenciji jedne teritorije. Jer to je neka nova forma. Ranije se to, kako da kažeš, borilo. Bacale su se oni molotovevi kokteli kad nije se imalo bombe, dok se nije došlo do bombi, ali se borilo prsa u prsa. Mi danas gubimo bitku sa hemijskom koja je dobivena od nekog državnika našem državniku. I to ulizištvo, vidiš i sam to kako to otprilike izgleda i gde su oni, gde smo mi. Jer mene to interesuje, ko treba da povede kolo i ko treba da započne tu jednu, nazovimo je sveopštu, evoluciju, ne revoluciju. Zorane, nekako suviše i osjećam u tvom tonu, mi eto mi dajemo naše, a neko posle nas će nešto, ne znaš šta. Ja mislim da pošto smo mi naše prošli, baš zato imamo dužnost da ostavimo nešto iza nas, toj omladini. Jer da bi ja mogao da prođem to što sam prošao, neko je žrtvovao svoj život, neko od Apsolutno, 15 godina, apsolutno, neko od 17 godina, neko od 20 godina, a ja imam apsolutno. skoro 60. Imao sam jako lep i uspešan život. Da. Ja imam dužnost da tome koji je pao za mene, da omogućim da njegovi geni žive dalje, kroz njegovu rodbinu, kroz njegovo ovo. Mi smo dužni. Druga stvar, svaki problem ima svoje rešenje. Tome niko ne može ubediti. Svaki problem ima svoje rešenje. Nekad su se problemi rešavali na jedan način, danas su rešavaju se na drugi način. Samo treba stavimo prst na čelo i da vidimo kako ćemo se odupremo. Ja opet kažem, za mene jedno jednostavno rešenje, kad je narod složan, a pošto smo dovedeni do streljačkog zida, moramo da budemo složni, jer to je jedini način na koji mi možemo da preživimo. Kad kažem mi, ja opet kažem, vučem, sad apelujem na dijasporu. Ovde gde smo slobodni, gde možemo da dišemo kako treba, gde smo finansijski nezavisni, politički nezavisni, sad je vreme da ta dijaspora odradi nešto, svoj deo. Nije bitno, nekad jedna kap prelije čašu. I to je možda ona kap koja treba da prelije čašu i da nam bude, da se krene u drugom smeru. Ja isto tvrdim da ne može, jednostavno kad se bude zagadila zemlja u Srbiji, osjetit će to i Rumuni, i Bugari, i Hrvati, i Makedonci, zato mi u njima možemo isto tako da nađemo podršku. Ljudi, prave se takva mesečna površina će da se napravi u srcu Evrope, pa neće ni oni da pristanu. Oni isto udišu taj vazduh, iste kao što i mi udišemo. Neće udisati 100%, ali će udisati. Znači, mi moramo da samo jednostavno, moramo da stavimo prst na čelo, moramo da razmišljamo kako ćemo se odbranimo i ja sam siguran da mi moramo da se odbranimo, jer nam druge nema. Da. Na nama je pitanje ili ćemo da živimo ili neće da nas bude. Ali mi smo to pitanje imali i 1389. godine, pa smo ga rešili. Mi smo imali to isto pitanje 1914. godine. Ne smemo da zaboravimo da je 60 miliona
Znači, Nemačka, Austro-Ugarska napalo jednu zemlju od 4,5 miliona. I mi smo tu izašli kao pobednici. To ne smemo nikada zaboraviti. Oni su izašli kao pobednici. Oni koji su nam obezbedili oni? Naši preci. Tačno, ja govorim o tom materijalu. Tačno, obezbedili... Ja govorim o promeni strategiji današnjeg geopolitičkog delovanja, a to je opet, kao što smo rekli, taj materijalni bog koji piše i izdaje te obveznice, pare i berzu, i koji nama mota, kako da kažem, svu tu maglu da bi mi motali kablove i da bi mogli da platimo od prvog do prvog neke račune. Ej, apsolutno podržavam i slažem se da je ovo neki naš inicijalni početak. Mi pozivamo sve ostale dobre ljude, dobrih ideja, pozitivnih i konstruktivnih da se pridruže, mogu i preko tebe i meni da se jave i da ih uključimo u ovu vrstu idejnog razgovora. A ovo na neki način je podstaklo i jedan, tvit koji me malo iznenadio i koji se nadam da je više sarkastične prirode nego da je istinit, jer je isto kontraproduktivan u tom smislu da ti kažeš, ej, treba da se složimo i treba zajedno. A vidimo da smo se usitnili maksimalno koliko smo mogli da se usitnimo. Pa evo da pročitam tvit od meni jako poštovanog Siniše Kovačevića, pisca, koji je napisao: vi koji ste daleko, žao mi vas je jako, koliko lepote i znanja je otišlo sa vama. Dece koje neće govoriti srpski, trebalo je ovde da ih rađate, ovde da lečite, predajete, gradite. Ne zameramo. Nemojte držati lekcije nama koji smo ostali, vi ste sad ovde samo gosti, samo dragi gosti. Meni poznata ta tema i hoću da kažem da osim usuda, ne daj Bože da se Srbi slože i samo sloga Srbina spašava, mi imamo isto taj jedan problem gde mi govorimo drugima šta da rade i kako da rade. Ne verujem da je meni Siniša Kovačević išta pomogao u životu i da sve što sam stekao, stekao sam svojim radom i trudom, i da ja apsolutno ne govorim Siniši Kovačević šta on treba da radi ili šta ne treba da radi, već želim da, pristupim kao jedinka, kao broj, kao masa u nečemu što treba da se promeni. I ono što treba da se promeni jeste ovakav narativ gde bi recimo jedan onaj mali smrad Ivica Dačić rekao da dijaspora ne postoji, gde bi drugi ljudi isto tako se kurebecali koliko doznaka dolazi ili koliko pomoći je neophodno za lečenje te dece ili za sve te neke konkretne stvari. A ono što je u ovom tweetu rekao, što mu stvarno apsolutno zameram, trebalo je ovde da ih rađate, ovde da lečite, da predajete, da gradite, i da on nama na neki način ne zamera. Ne zameram ni ja njemu, međutim, mislim da se malo zajeba u tom tweetu, krajnje pogrešan i ne nikakve vrednosti u dobronamernosti ili nenamernosti. Ja ne Srbi... vidim to tako. Kako ti vidiš? Ja ću da kažem moje razumevanje tog tvita. Siniša Kovačević, preinteligentan, preobrazovan, i ne može da veruje šta se dešava sa njegovom zemljom. Ovo što je on napisao, ovo je očaj. Ja bih to razumeo pre kao poziv za pomoć. Jer ovo, ja samo mogu da vidim očaj u ovoj izjavi Siniša Kovačevića. Ne vidim ništa uvredljivo, nego vidim, i treći put ponavljam, očaj. Znači, ovo je poziv za pomoć. Čime sam jako, jako nezadovoljan u Srbiji? Imamo toliko intelektualaca i svi nešto pričaju i svi nešto fantaziraju i svi nešto gledaju geostrategijski i svi filozofiraju, a niko ne kaže ništa konkretno kako da se ovoga oslobodimo. Svi kalkulišu i svi se nečega boje.
ovaj tvoj i moj razgovor treba da bude nešto novo. Znači, nećemo mi da pričamo Siniši Kovačeviću šta on treba da radi, nego ćemo mi da pomognemo. Evo tome sad, mi trebamo konkretno da pomognemo. Znači, mi, dijaspora, treba da se ujedinimo i kažemo, slušajte ovako, mi hoćemo da glasamo, eto. Mi hoćemo da imamo pravo glasa, to je jedna stvar. Druga stvar, mi hoćemo da uradimo to i to. Znači, mi smo došli, znači, ovaj razgovor treba da bude jedna prekretnica. I ne šta bi trebalo raditi, nego šta ćemo uraditi. Znači, da mi, kažemo konkretno, evo, mi Srbi će da kupimo soto zemljište, Srbi dijaspora će kupiti soto zemljište oko Loznice. Podelit ćemo po jedan ar, jedan ar, tako će dati, i neće, to zemljište neće biti za prodaju. Evo, to bi jedan, znači, ja bih poručio Sinišu Kovačeviću, mi neće da vam pričamo šta da radite, mi ćemo doći da vam pomognemo da radimo zajedno. Da, ja ću znači, pozvati, ja slušaj Srbo, ja ću pozvati Sinišu Kovačeviću u taj razgovor, zato što mislim da je on apsolutno, ovaj, kako da kažem, dupliran, da tu ima malo ovaj, sarkazma i cinizma i svega ostalog. Međutim, ima jedno direktno obraćanje koje je skrenulo, bar meni lično, pažnju i sa tom pažnjom bi ja želao apsolutno da uživam u razgovoru sa njim, jer on je vrlo elokventan i ovaj, ima jedan zdrav razum koji ima smisla. Međutim, opet, kako da ti kažem, dijalog mora da bude vrlo razumljiv u smislu kad ti kažeš šta hoćemo, kako hoćemo i tako dalje. Znači, tvoja konkretna ideja da sada ti kažeš, ej, ajde ovaj kako se zove, da mi napravimo neprofitnu korporaciju koja će da otkupi svu tu zemlju i koja će da ostane ovaj, svim tim ljudima na korišćenje i obrađivanje dokle god je obrađuju i koriste. Tačno tako. Nemoj samo da vadiš ovaj govna iz zemlje i da ostavljaš iza sebe ovaj blato. Ali to je recimo inicijativa koja može ovaj da zaživi i koja može da se vidi. I tu sad stvar organizacije i stvar ovaj, korupcije i tih stvari, jer mi znamo da su ljudi tamo prodavali neke zemlje za nenormalne sume i ovaj, da su dovolje, da je očigledno napad i atak ovaj, kako se zove, na taj region i da to može da bude jedna borba koju treba izvojevati i pobediti i pokazati da za dobro, za društveno dobro vredno je individualno se svi da se borimo. Ja se s tim slažem, ali ja kažem, ja bih hteo da mi napravimo jedan presedan. Dosta je bilo, mislim, baš se, dobro što se uopšte uključio ovu sinišnju izjavu. Znači, mi nećemo više da savjetujemo. Mi nećemo više da pametujemo. Ja pozivam ljude da radimo nešto. Konkretno da radimo nešto. Moja jedna glava i tvoja glava možda nisu dovoljno pametne. Ali ako nas ima 4 miliona u inostranstvu, svuda po svetu, danas je ceo svet postao jedno selo zahvaljujući novim tehnologijama. Majku mu, pa naći ćemo rešenje kako ćemo podhitno da pomogne u Srbiji. Naglašavam, podhitno. Znači, nama je pomoć hitno potrebna. Ja isto tako tebi tvrdim da su ljudi u inostranstvu mnogo veće patriote nego u Srbiji. Ne zato da ja napadam ljudi u Srbiji, nego su ljudi umorni. Ljudi su smoždeni od 30 godina preživljavanja. Ljudi su na kraju svojih ekonomskih i fizičkih snaga. Znači, dijaspora mora sad ili nikada. Ali isto tako bih volio da ponovim još jednu stvar. Mi moramo da imamo gde ćemo da se vratimo. Ne zaboravite da neće uvijek biti na zapadu ovako dobro. Jer kriza možda dođe preko noći. Kao što je 2008. došla. Najavlja se nova i još veća. A ja mislim da je ta kriza vrlo, vrlo blizu. Evo nam korona. Da. Hoće neko da mi kaže šta je korona. Ja ne znam šta je korona. Ali osjećam da se nešto mnogo veliko i krupno valja iza te korone. Nemojte da vas iznenadi ako za 2 godine Srbi more svi da se vrati kući. Da ćemo da imamo da se vratimo. Moramo uvek da razmišljamo 100 godina unapred. Ja mislim ovaj, ja kažem, od 1903. mi nemamo srpsku vlast. Jednom mora dođe Srbin na srpsko čelo. Šta znači Srbin? Znači onaj koji svoje zemlje želi najbolje. Nemoguće je da mi, koje ja smatram da ipak nismo običan narod,
ne možemo da nađemo ljude koji će rade u korist Srba. Mi i dan danas imamo puno primjera po svetu da postoje ljudi koji nisu potkupljivi, kojima pare ništa ne znači. Hoćemo kolumbijskog predsjednika Mujicu da napomenemo. Hoćemo da napomenemo Fidela Castra. Ljudi ne znaju ko je bio Fidel Castro. Fidel Castro je bio jedan multimilioner koji se odlučio da se bori za narod i za svoju zemlju. Fidel Castro je bio jedan čovjek koji ljudi ne znaju koji je 11.000 hektara svoje zemlje predao državi na upravljanje. Ljudi to ne znaju. I svi samo znaju da kažu majku mu komunističku 50 godina vlada. A niko ne zna da taj Fidel Castro nije bio komunista, da je morao Rusije se okrene, jer mu je to bio jedini uslov da preživi. Ljudi ne znaju i vole puno da pametuju. I zato bih volao ponovo da pozovem elitu koja zna da razmišlja, koja zna da analizira i koja misli da je sposobna da može da pomogne da se ujedinimo pod hitno, da pričamo i da nađemo rješenje. Dobro, ja se slažem sa tim, međutim, ako bi počeli da govorimo o tom polaritetu, mislim, ceo svet se na neki način ispolarizovao, da li su mu te nadimke levo i desno i centar levog ili centar desnog i ne znam nija više kako ga oni tu u svakom slučaju na ovom primjeru globalnosti i ove pandemije i ovog nebitnog virusa pokazalo se u suštini šta se dešava, da svet funkcioniše na toj pozitivan i negativan, da je, ili si ovakav ili si onakav, i da sa te strane možda vidiš koliko je ko genetski predispoziran da bude nekim pripadnostima. Mi kod nas u našoj zemlji imamo taj, kako da kažem, kompleks zapada i istoka. Neko voli ovo, neko voli ono. Imamo taj kompleks religioznosti, da smatraju da hrišćanska vera želi da ubije ovu hrišćansku veru. Međutim, sve to obrni, okreni, borba za vlast i borba za kintu. I vidiš da to u suštini samo se zlopotrebljava, taj ljudski, kako da kažem, genetski modifikovan forma da si ili konzervativan ili liberalan, ili da si patrijarhalan, ili da si ovakav ili onakav, nije bitno. Neću da ulazim u one druge detalje. Nametnuli se nam sve ove neke sitne međuforme, da razmišljamo o nekim stvarima koje ni tebe ni mene ne interesuju, a opet su vezane za prava nekih gej, lezbijan ili ovako i onako, a ne vidimo ono što se kaže, gurnuli su nam drvo da ne vidimo šumu problema koje nas okružuju. Tako da se bavimo tim nekim nebitnim stvarima. Mi jesmo imali puno, da kažeš, lidera koji je na neki način izabran od naroda da bi je istog trenutka taj narod skido. I to je interesantno da se bavimo tim idolopoklonstvu ličnosti, a ne bavimo se idolopoklonstvu institucijama. Tako da, sa te strane, evo, otpočeli smo... Ajmo da menjamo nešto. Pa slažem se, ali forma menjanja i oblik demokratije, kada ti shvataš da se svuda kradu izbori i da se svuda kupuju glasovi, i kada shvataš opet da inteligencija ljudi se zloupotrebljava sa vrednosti jednog glasa u datom trenutku, kada ti je taj čovjek bitan da glasa za tebe, a onaj jadan kaže ajde dođi ti na vlast pa da glasam za tebe, zato što ne znam ni ko si, ni šta si, ni šta mi nudiš. Moram kratko te prekinem. Sad ću ti nešto reći, ću jednu stvar sa kojoj puno njih neće, u prvom trenutku neće sa mnom se složiti. Zašto mi moramo da imamo demokratiju? Ej, ja sam za... Ja znam da još ništa bolje nije izmišljeno, ali zašto mi moramo da budemo demokratska zemlja? Da li ne možemo da imamo neki prosvećeni apsolutizam? Jer mi nismo za demokratiju. Pa nismo. Mi smo slobodni. Tek 140 godina. Mi nismo. To je 140 godina u istoriji. To je delić sekunde za nas.
Mislim da mi nismo stvoreni, kao što ni Rusija nije stvorena za demokratiju. I kao što još puno zemlje nije stvorena za demokratiju. Jer kroz ovu demokratiju, oni su nam uveli u principu, mi smo kroz demokratiju prevarili. Tako je. Demokratija je nastala u Grčkoj. Tako je. Ali demokratija je nastala u Grčkoj gde je samo 10% ljudi moglo da da svoj glas. Znalo se ko može da učestvuje u toj demokratiji. I mi sad dajemo svakoj budali glas i mi treba da imamo jednu kolumnu gde kažemo samo demokratija nas spašava. Ima još jedna stvar se ja ne slažem. Pa zašto mi moramo da uđemo u EU? Ne, ja sam protiv EU, ja sam od početka protiv EU. Pa mi smo jedna mala zemlja. Zašto mi moramo da budemo EU? Oni nas neće. Oni nas neće. Da li to toliko očigledno da nas neće, da postoje dokumenti koje nam kažu da nas neće primiti u EU? Mi se vučemo kao magarac na štapu. Šargarepu, mi smo dobili šargarepu na štapu i mi EU. Zar ljudi ne vide da nas EU neće, da nas EU osiromašuje, da nas EU rastura? Pa ne moramo mi da budemo EU. Imaš jedna stvar, ja volim da pričam konkretno. Pa nas, sve što mi proizvedemo u Srbiji, sve od poljoprivrede, to je jedan grad od 10 miliona može, ne može, pojede za par meseci. Znate koliko grada u Rusiji ima, jedna Moskva može da nas pojede. Jedna, u Kini koliko grada ima preko 10 miliona. Ja mislim da se i ovako politika menja u svetu. Ja mislim da bi mi to trebali da iskoristimo. Ali opet što hoću napominam, ljudi, nemamo vremena. Moramo podhitno da reagujemo. Zorane, ja sam bio bokser. Ja sam tu upoznao, puno ljudi u tom boksu sam upoznao. Upoznao sam ljude od 120 kilograma, koji su bili dobri bokseri, ali su bili kukavice u duši. Upoznao sam ljude koji su imali 50-60 kilograma, koji su bili mnogo hrabri. Kad si kukavica, koliko god da si veliki, to se osjeti. I od tebe se ljudi ne plaše. Kad je čovjek mali, pa kad je hrabar, veruj mi da ga zaobilaze. Ja predlažem da ova Srbija bude jedno gaučko selo, koje će biti svuda okruženo s neprijateljima, a niko neće smeti da nam dođe i neće da se kači s nama. Jer to je nama jedini način da opstanemo, ako nam je želja da opstanemo. A ja mislim da nemamo pravo, zbog svih onih koji su ginuli pod Turcima, pod Austro-Ugarima, u Drugom svetskom ratu i pored svih ovih koji su ovih 30 godina ginuli. Ne znam da li ste svesni da smo mi 1999. godine ponovo napravili drugi kosovski boj. Da nas je napala takva velika sila koja nije kopnena ušla. I to ima razlog čega nije kopnena ušla. I bez obzira što se mi podsmevali Milošiću te godine kad je napravljen Kumanovski sporazum. Ali ja mogu da tvrdim da smo mi ipak tu pobedili. Jer ako se Kumanovski sporazum lepo pročita, tu se tačno kaže mi nismo tu izgubili suverenitet na Kosovu. 80 ili 90 zemalja nas je napalo, nije bitno. To je bio takav odnos snaga i šta su radili, samo su nas izbombardovali i ništa više. Oni taj rat nisu dobili. Za mene je 1999. bio drugi kosovski boj. Sad nam predstoji jedan treći kosovski boj i da se mi definitivno oslobodimo za sva vremena. Znači, što je Gavrilo Princip rekao, ko hoće da živi treba da mre, a ko hoće da mre treba da živi. Ne znam, neko će da mu kapira, neko neće, ali ja mislim da sam dobro rekao. E, sa time ćemo i da završimo ovo naše druženje. A ovim još jedan put pozivamo sve ljude širom rasijanja, koji eto, imali su priliku da vide ovu emisiju, ako žele da se uključe, ako žele da daju svoj glas, svoju sugestiju, da participiraju u ovoj emisiji, imate platformu i, kako da kažem, pa nadamo se da možda idejno ovo danas što smo rekli može da zaživi. Tako da, Srbo, tebi hvala i očekujem da ćemo još da se družimo. Ja imam jedan predlog. Ako postoji zainteresovanost, mogli smo svake nedelje da napravimo jednu emisiju.
sa uključivanjem iz cijele zemlje, iz cijelog sveta. Ajde. Normalno, ako ima zainteresovanih. Ja i ti smo zainteresovani, pitanje je samo da li će neko da nam priđe i da bude i on zainteresovan da se uključuje u debatu. Slažem se. Ništa. Srpska elito, čekamo vas. Biti ili ne biti?